nostalgija postanu motiv, onda Mišava pozdravlja Senu. I jedno se čeras, poštovani prijatelji, u dverima ove stoletne pirotske dvorane. Dr. Momčilo Vučić je krenuo u ulicu svog detinjstva, hrabro zaronio u vreme pirotskog trajanja i stavio među korice sećanja i priča o ljudima i događajima. Oni su tu među nama, a autor je svoje vreme simbolično preselio u magičnu ulicu svog detinjstva, koja je ipak na kraju ispala ulica života. Na koricama ove knjige koje će večeras kroz naše reči progovoriti, svog čitaoca dočekuje porukom koju ćete čuti u dve verzije, na srpskom i na francuskom. I kao što je red, dajem reč domaćinu Momčilu Vučiću koji će vas pozdraviti. Ja sam pomadi dosti domaćin, to mi je neopinačan i mnogo je jedan gdje. Dragi prijatelji, dobroveče i dobrodošli. Veoma sam srećan što mogu da vas pozdravim i izrazim veliko zadovoljstvo što se okupim ovak sastanak da bude što više ovakvih srednjih sastanaka i što teže. Chers amis français, bonsoir et soyez bienvenus à cette soirée modeste, solennelle, amicale et familiale. Sentez-vous comme chez vous, parce qu'en réalité, vous êtes chez vous. Ova svečanost je uveličana i time što se održava u našoj voljenom i vasilajku svet nauke, rada i staroća. U ovoj sati također je bilo ovakvih skupove ranije, takvih večernih promocija, i po meni jedno od najboljih djele našeg dojena ovog djelu staroća, gospodina Tomislava Panajotovića, koji mi je u ovoj situaciji dosta pomogao. Vidite i ovaj ostavljeni i vidite i ovaj promocija.